Šta je bilo? Ovako stoji stvar. Odlučio sam da angažujem jednog ovog eksperta. Odmah piši ime. Dragiša Giša, broj mobilnog 063-254-2222. Giš. Dragiša Giša. Dragiša Giša. Ekspert. Ekspert. Nema dva takva. A da nije švaler? Čiji švaler? Čiji? Tvoj? Nije moj? Nije. Slušaj, ti dobro znaš da kod mene to ne može da prođe. To je moglo u onom prošlom režimu, sad ne dolazi ovdje. Nije mi švaler. Kako da budem siguran? Tako što mi je brat, ne može mi biti i brat i švaler. Šta je? Jo, majka, uvaljuješ mi rođenom brata, majka. Od strica. A dobra, šta je sa onim braćom od tetaka, od strina, od osnovne ulici, znam ti bi. Slušaj, Gagiću, Batagiša ne treba meni, već da spase tebe i ovu lađu koja tone. I da je pameti u ovoj zemlji, on bi bio guverner Narodne banke, a ne da vadi tvoje fleke. Gde radi Batagiša? Trenutno nigde. Nigde? Kako to, molim? Pa, nažalost, takvi smo, zato i propadamo. Takav stručnjak, pa da ga neko već nije angažovao, a? Pa angažovat će ga, tek izašao, brže zovi da te neko ne pretekne. A odakle izašao? Iz zatvora. Koji ljud? Dobro, šta sad nije u redu, majke ti? Ja, mora da ti je Batagiša ležao tamo od zapaljenja pluća, ovako, ili mora... Ne, neko mu namestio to. Pa normalno da su mu namestili. Namontirali mu na pravdi Boga. Idi. Zato što je bio protiv režima. Batagiša. Stradao je zbog svojih ideala i zato što je bio pošten. Pa su morali da ga sklone da bi drugi mogli da gradu. Ma šta pričaš, moj? I sad ja treba da ti poverujem u sve to, ja? Ako noj da progutam je kokos ora. Koleginice, traži vas Rajna Gagić. Recite da sam na sastanku i doći ću za 5 minuta. Zvali. Tu vode! Čekaj, hoćeš viski? Ma očo, nema. Ima. Daj! Pa šta je? Molim? I šta si odlučio? Razmišljam. Dobro, ja čekam. Ovako stoji stvar. Pošto ti nije švaler, nego brat, pritom nije rođeni, nego dalji rod, a pre svega što je stradao od bivšeg režima, angažovat ću ga. Znači, to je okej? Okej. Hajde. Da? Tražim gospodina Dragišu. Ja sam... Kako ste? Pa... Ko je to? Bogoljub Gagiš, Munja Trans. Kakav trans? Munja Trans, transportno preduzeće. Imate li malo vremena da pročeskamo? Pa ne, znate, ja sam, baš sam upravo krenuo. Mi bismo želeli da vas angažujemo na jednom poslu ovako. Kakvom poslu? Vrlo ambicioznom. Nudimo vam angažman. Opa! Halo? Gospodine, čujete li? Pa ne odgovorili. Tu sam. Halo, gospodine, čujete li? Tu sam. Pa nešto je prekidalo. Slušam vas. Čuli smo za vas, gospodine, znate. Šta ste čuli? Da ste vrlo stručni za financije, marketing i management. Da. A posebno vešti u teškim situacijama. Čujem. Pa dobro, da li bismo mogli da se vidimo, alo? Ne verujem. To jeste na gužvi. Pa kako bih vam rekao, ne znam gde mi je glava. Mrka kap. Pritisni ga, pritisni ga. Pa dobro, možemo li mi da računamo na vas? Mislim da ste malo zakasnili. Nekoga već angažava. Daj ga meni. Ajde. Slušaj, Bato, nemoj da se izmotavaš, znaš? Ko to? Duda. Seko. Odmah se dovukuj. Jel me čuješ? Seko, ne znam kako ću, ne znam. Kako znaš i umeš, Munja Trans zapamti. Mi smo došli do Ivicu, iznad Ambis. Ti si nam poslednja šansa. Alo?